zaista imamo mnogo akcije, ljudi ne znaju da mi svakodnevno imamo akcije. Mi sa kompanijom Deleze i Maxi Objektom svakodnevno preuzimamo određenu količinu svežeg voća i povrća, to distribuiramo svakodnevno našim korisnicima ovde u Pirotu, ali i u Beogradu. Puno zaista akcije imamo, najveće akcije ćemo imati u Beogradu, upravo neke humanitarne predstave koje su u stvari nekako pečat našeg rada, da kažem. Mi preko tih humanitarnih predstava u Beogradu u stvari dobijamo određenu sumu novca. Znači, sakupljamo u humanitarne svrhe novac i onda koristimo kasnije za te naše akcije i u Pirotu i u Beogradu. Ovde u Pirotu zaista, mi stalno imamo neke akcije, mi kada nemamo neku akciju, kada nam je dosadno, mi izmislimo akciju, što volimo da kažemo zajedno sa našom predsednicom udruženja Radicom Jovanović. Mi ne umemo da mirujemo, ne umemo da odmaramo. Uvek kada se ukaže prilika za neku porodicu, kada čujemo, kada vidimo ili neku reportažu, mi uvek izađemo na teren. Volimo taj terenski rad, volimo da vidimo kako ti ljudi žive, kako rade, šta je njima potrebno i nekako lakše nam je kada sami izađemo na teren i kada vidimo u kakvoj je situaciji ta neka porodica koju pomažemo. Kažem, puno akcija, puno velikih akcija je iza nas, prestali smo da brojimo te akcije, mnogo ih je zaista i nekako se trudimo da pomognemo i što većem broju porodica i što većem broju ljudi. Napomenuću samo da mi nismo fondacija, mi se sami finansiramo pomoću naših donatora, sponzora, ljudi dobre volje. Veliku podršku imamo iz Beograda, od udruženja našeg tamo. Ovde je samo jedan ogranak u Pirotu, ali zaista se trudimo da što većem broju porodice izađemo u susret. Nama se mnogo porodica javljaju, što mailovima, što telefonom. Ukazuju nam na mnoge porodice. Ponavljam još jedno, mi nismo fondacija, mi smo samo jedno malo udruženje volontera. Sve radimo volonterski, sve radimo ovako iz čiste dobre volje, iz čiste ljubavi. Tako da, nažalost, mnogo je teško, ali ne možemo svim porodicama i svim tim zahtevima izaći u susret. Da, ali eto, ovo je prilika da pozovete sve ljude koji su u mogućnosti, koji možda do sada nisu čuli za vas, a žele da na bilo koji način pomognu. Kako sve ljudi mogu da vam pomognu i da vam se pridruže u akcijama, a da to ne bude samo novac? Mi zaista skupljamo i garderobu i obuću, uvek su nam potrebne neka medicinska pomagala, igračke, školski pribor, hrana, zaista puno, puno toga što svakoj porodici treba, mi obezbedimo. Kada nađemo neku porodicu koja je nešto potrebno, mi obično objavimo apel na Facebooku, na našoj zvaničnoj stranici Udruženje Dobra Vila za vas. Imamo i svoj Facebook profil Radica Jovanović, Udruženje Dobra Vila, na sajtu. Takođe, udruženjedobravila.rs, nalaze se sve naše akcije, svi naši apeli, tamo su svi naši kontakti, ljudi mogu da nam pošalju i poruke, pozovu telefonom, mogu da nam ponude to što imaju, uvek su različite stvari u pitanju. Počev od nekih medicinskih, kao što sam rekla, pomagala, do, ne znam, kreveta, tako da puno, puno toga. Sve što, kažem, treba tim nekim porodicama, puno toga možemo da im obezbedimo. Tako se i šire ti apeli, tako ljudi vide da je pomoć potrebna, vide te naše akcije, pogotovo na sajtu, vide šta sve mi radimo i nekako nam, veruju nam pre svega i lako se odazivaju svim našim akcijama i učestvuju ovako dobrovoljno, što zaista je retkost da tako neko udruženje, pogotovo evo recimo ovde u Pirotu, mi smo pokrenuli jednu lavinu dobročinstva ovde, da bukvalno svaka naša akcija bude propraćena od strane svih naših Piroćanaca, sami se zaista odazivaju na sve naše akcije i sami doniraju određene stvari.